pobednik prvog domaćeg Velikog brata, Ivan Ljuba. Uskoro će imati svoj prvi nastup kao pijanista na Kolarcu. Otvirat ću varšavski koncert za klavir i orkestar Richarda Adicela. To je muzika 20. veka, ali nije avangarda. U pitanju je muzika za film Dangerous Moonlight, koja je u prvom trenutku bila naručena Sergiju Rahmaninovu, ali on to odbio, pa je Richard Adinsel napisao tu muziku. Koliko je Veliki brat promenio njegov život? Pruži nam je šansa i to je ono što je najvažnije u stvari. Cijela ova situacija za mene totalno nova. Treba preživjeti se ovo. Ljudi me pitaju da li si se promenio. Ja sam se promenio jer se okolina promenila prema meni. Dakle, na neki način isti sam ostao, ali moram drugačije. Prema ljudima okolo su se jednostavno ljudi promenili prema meni. Mnogi stvari mi se dešavaju u isto vreme, to je ono u životu što je obično tako, ili se ništa ne dešava ili on se dogodi 20 stvari u isto vreme. Upravo mi se sad to dešava i pravim prioritet, sedam za klavir i to je prioritet trenutni. Neko je rekao, dajte umetniku samo priliku da se iskaže, pa eto, možda je ovo ta prilika.